Rambo, krenut ću razgovor onako kako se ljudi sretnu. Gde si čoveče, nema to? Gde si, nema me? Da. Pa nema me. Naravno. Evo što te pitam, zato što te znam, poštujem, navijam za tebe i prosto ponekad se pitam, gledam ko je sve u futbolu pa se pitam gde je ovaj moj Rambo? Pa ne živi Rambo u Srbiji zbog toga. Okej, to znam. Pa onda nema se pitati šta, gde sam. Pa dobro, vidim te povremeno ovde, izvini, no ti smo krenuli. Može, nema nikakvih problema. Pa s vremena na vreme, kad imam vremena, dođem do Srbije. Jedan put, dva put godišnje. Nažalost, nema onoliko koliko puta bi ja hteo, što radni uslovi ne dozvoljavaju. E, da ti znaš koliko mi puta hteli da si ti ovde. Jel osjećaš da treba budeš ovde sad? Ne. U ovakvom vremenu? Ne. Da Pixi došao? Pa dobro, Pixi došao, preuzeo reprezentaciju, želimo puno sreće i njemu i reprezentaciji i uspehu. Kaži mi, ti samo u Brazilu, ti samo bog. Kad je neko bog za Brazilce, onda kapa dole. A ovde nisi mogao da budeš bog. I to je neka dilema koja stalno postoji i ja ti ne postavljam novo pitanje. Ali sad iz ovog ugla, kad si već ozbiljniji, nisi stari, zreliji, šta kažeš? U vezi toga, zašto tamo Rambo, a zašto ovde samo mi ne, koji tamo smo... Tamo je Peće. Rambo je tamo Peće. Gledao sam one filme, sve znam. Razumem pitanje. Pitanje je zašto te ovde nismo upamtili kao Brazilci? Ko ti to nije dozvolio? Pa ne znam zašto, ne shvatam pitanje stvarno. Ja sam odavde otišao mlad. Vjerovatno zato što nisam igrao dovoljno i otišao sam u Real Madrid. I prema što sam otišao, sve je bilo u redu, tako da... Veliki deo karijere sam probao van Srbije, vjerovatno zbog toga. Dobro, ali si Srbin, očekivalo se da ti ima i u reprezentaciji, da te ima tu, da dođeš, da nam bude lepo kad si tu. No dobro, konkurencija je uvek velika, ima se, svako ima svoj izbor. Jel' tako? Da. Dobro, nekad bilo žao, gledaj ko sve igra, mada ti to tako ne gledaš, ti si čist futbolski čovjek. Ne gledam to tako, nije mi žao, znači sve što zavisi do mene, od mene ja sam uradio. Kad nešto ne zavisi od vas, onda ti nije krivo i onda nemaš frustracije zbog toga. Koliko ova naša stvarnost, srpska futbolska, stiže do tebe tamo? Vrlo malo, sad ne znam da li je to dobro ili loše, ali vrlo malo. Loše. Vrlo malo pratim futbol u Srbiji, nažalost. A s druge strane, evo, sad sam imao priliku da posle toliko godina, mislim, skoro tri decenije, dođem do Pirota na stadion. Ne do grada. I pogledam ovo malo takmicu između dve ekipe ovde u drugoj ligi. Došao sam da pogledam malo Mladena Stojiljkovića, koji je sin mog najboljeg druga Gorana Stojiljkovića, legendarnog centar fora i golgetera Radničkog iz Niša. Da. Mog prijatelja Radeta Manića i eto, da vidim kakav je nivo srpskog futbola. Došao si u zlom trenutku, ovo je katastrofa bila danas. Da, nažalost utakmica nije bila visokog kvaliteta, ali je mali broj publike. Bez publike je teško igrati. Vidao si dobar teren još uvijek. Da, to sam stvarno prijatno iznenađen. Makar sa tribina, trava izgledala fantastično. Vi koji ste otišli, i sad mnogi pričaju o tome da bi trebalo da se vratite, da uđete u fudbal, da eventualno uložite neki novac, da ovde pravite akademije koje sve ovde obećavao će doći. Kako o tome razmišljaš? Pa ja sam zadovoljan svojim životom. Naravno da mi sebe nedostaje i familije i prijatelji, ali moj život je trenutno u Brazilu i dalje, u Rio de Janeiro. I nikad ne reci nikad, nikad se ne zna šta će biti u budućnosti. A kaži mi sad u Riju, šta radiš, gde si u futbolu, imaš nešto svoje? Trenutno sam na televiziji, već tri godine i kao stručni konsultant. Bravo. Brazilski futbol, kako ga u odnosu na ovo naše, tako da ti vidim oči? Kako je trenutno u odnosu na ono tvoje vreme sad? Ne, ova situacija sve je poremetila uopšte u životu, čak i u futbolu osjeća se to, naravno. Nije isto igrati sa publikom ili bez publike, mi koji imamo to iskustvo, da nam je publika bila veliki motiv i dodatna snaga,
za vreme utakmice, to sad osjećaju verovatno i igrači na terenu, ali vraća su se, naravno, da. Brazil je visoko kvalitet. Koliko si vremena u Srbiji? Sad? Pa kratko, 3 nedelje. Si čitao novine, gledao televiziju, video neku utakmicu? Prvu utakmicu koju gledam uživo je ova. Ova? I gledao sam decu, naravno, školice, tako malo. Da. Mlade, perspektivne talente. Ja mogu da kažem, a tvoju zvezdu? Jer tvoja zvezda je i dalje kao što je moja... Da, moja i Radnički, moja zvezda, naša si. Moja Srbija? Naravno. Da. Hoće li Rambo jednog dana da igra neku značajniju ulogu ovde, da te pušta, da si ti Vidić ili ne znam ko, da osvojite fudbal? Ne znam, Nema što ambicije. Šta nam je budućnost priredila, vidjet ćemo. Zagonetan si, ne otvaraš se do kraja. U smislu, imaš neke ambicije da popravljate srpski fudbal, relacije, odnose, ko sve ovde radi, ko vodi. Ja te navodim na greh. ne navodiš me na greh, jednostavno moj život je trenutno tamo i samo o tome razmišljam. Da živim ovde, možda bi u tom pravcu razmišljao, ali ne živim ovde. Apsolutno ne. Ne živim ovde. Ne, ali apsolutno ne razmišljaš. Je se nerviraš kad igra Srbija, Zvezda, pa bude slabo? Kao i svaki patriot. Da, pokušao sam više da izvučem od tebe, ali nauči se tamo na televiziji. Zakopčan si! Veliki pozdrav za tebe, Nešo, pozdrav svima. Evo ti, majstore, drago mi je što smo se videli. Prijatno.